sednem ja u avion. I samo me ovde preseklo. I samo sam ustala i rekla sam ja... Izlazim. Ne letim ovim avionom. Ali moj je kao, daj, da ne zezaj više, da idemo kući. Ja, ne, ne i ne, autobusom idem ako treba, avionom nikako. Da. I oni kao, da idemo sa tobom, ja kažem, ne, samo vi ostanite ako hoćete. Ja ne idem. Da. I neki, neki Rus je isto bio na letu, kad je video mene da sam ustala, ustade i on, kaže, ne, neću ni ja, neću ni ja, ona je nešto osetila. Osetila, to bi ja uradio. I mi izlazimo iz aviona, sad uzimamo onaj prtljag, otkazujemo sve što ti ja znam, kad zove mene Dule na telefon za 45 minuta, kaže, gde si? Kaže, evo, sela sam da jedem, kaže, pogodi. Avion nije poletao i neće poletati. Tako da su i oni izašli sa aviona. Da, jel...